Veliki pozdrav svima, nadam se da ste dobro, nadam se da ste pozitivni i dobrodošli na kanal Pozitivna stvarnost i u još jedan novi video. Kao što vidite, današnja tema biće nešto o čemu sam zaista htjela da pričam duže vreme, ali iskreno da vam kažem, nisam znala kako da formulišem naslov za ovo o čemu danas hoću da vam pričam, ali mislim da je upravo ovo kojim svojim ponašanjima, akcijama i razmišljanjima drugim ljudima dajete signal da mogu da vas ne poštuju, najidealnije moguće. Tako da danas hoću da popričam baš o tome, pošto često mi pišete negde na tu temu kako vas ne poštuju poslovni saradnici, ne poštuju partneri u vezama, prijatelji, da nekako uvek od vas traže i očekuju previše i da ne osjećate da vam se to što dajete vraća. Gde grešite, šta bi trebalo da promenite i zašto baš vi. I negde mislim da ljudi kada dođu u takvu situaciju da im se često ponavlja iskustvo da ne dobijaju neko, ajde da kažem, poštovanje i tu validaciju koju teže i za koju smatraju da zaslužuju, padnu iskušenje da misle da je to do okoline, da su ljudi loši, da ne umeju da cene kada ste prema njima dobri, kada ste korektni, kada ste pošteni, bok i pere sudove. I vi ne shvatate, on bi bio, ti si spreman da se ženiš. To će biti tema, ali molim te da pre toga uradimo video. Biće tema kao Bokeva svadba. Da, Bokeva svadba, ja ću kao da vodim. Znaš ono kao svadba na neviđenu, ti Aleksandra, nećete se videti mesec dana pre toga. U svakom slučaju, Boke ovde se bavi kućnim poslovima, Lea laje i ovo je jedan vrlo veso izbudni trenutak. Vrlo standardan dan. Vrlo standardan dan, ono kao u našim životima. Ali u svakom slučaju, ono što sam krenula da vam pričam jeste da zaista često kada nailazimo na ta slična iskustva i ja sam bila u toj situaciji, da kada ljudima činim dobro, kada sam okej prema njima, a ne vraća mi se, počnete da verujete da ljudi zapravo ne cene kada ste okej, da ne vole da ih poštujete, da se bolje ophode i više poštuju one koji, kako bi se reklo, idu džonom. I sama sam imala jako dugo to uverenje i negde moram da kažem da me dosta toga u životu mi je išlo i teže i kočilo me je dok nisam shvatila šta je zapravo suština i zbog čega mi se to dešava. Ono što za početak moram da kažem kao alfa i omega svega, da kada imate jedno isto iskustvo koje vam se konstantno ponavlja sa različitim ljudima, sva je prilika da je do vas i da postoji nešto u vašem ponašanju ili nešto u vašem načinu razmišljanja što treba da menjate i te situacije vam zapravo služe samo kao pomoć da osvestite gde grešite. Ovo što ću danas da vam kažem i ovo negde može da se primeni, kao što sam rekla, na sve odnose, ali hajde da se fokusiramo naravno na ono što je nama svima najdraže, a u pitanju su muško-ženski odnosi i tu možda se krije i taj odgovor na pitanje zašto muškarci ne vole predobre devojke ili zašto devojke ne vole predobre muškarce, a zapravo problem ne leži u tome da li je neko dobar prema vama, već kakav je prema sebi. Ljudi koji su dobri prema drugima, kad kažem dobri, stvarno mislim one dobre, fine, iskrene, poštene, neretko se dešava da u sklopu tih osobina nose i taj osjećaj da treba stalno drugima da izlaze u susret, da im pomažu i da zapravo sebe stavljaju na poslednje mesto. I šta se onda dešava? Ono što bih vam negde savjetovala u svakom odnosu, bilo da u pitanju posao, bilo da u pitanju prijateljstva, bilo da su u pitanju veze, da jako obratite pažnju, da zapravo vi na početku, u prilikom upoznavanja sa određenom osobom, svojim akcijama i svojim ponašanjem prema sebi, u bukvalnom smislu učite, edukujete i dresirate drugu osobu kako može, treba i sme da se ponaša prema vama. Ponovit ću. Na početku svakog odnosa, koji god odnos da je u pitanju, svojim ponašanjem, naglašavam ponašanjem, ne rečima, prema sebi učite osobu kako sme da se ponaša prema vama. I to je ono što dobijate nazad. Mi ne dobijamo nazad kao feedback ono što smo dali. U smislu, bio sam dobar prema njemu, on će biti dobar prema meni. Ne, on će biti dobar prema meni ako vidi da sam ja dobra prema sebi. Ukoliko ja pokažem da prelazim preko toga što neko ne poštuje moje vreme, neko ne poštuje mene kao osobu, neko se ponaša i prelazi moje neke granice koje imam na bezobrazan način, ukoliko ni na koji način ne odreagujem i ne signaliziram osobi da to nešto nije okej, ta osoba će shvatiti to kao zeleno svetlo. I to nema nikakve veze sa onim što vi
pričate. Vidite kako možete da kažete osobi, znaš, ja to ne tolerišem. Ja sam imala drugaricu koja je prilikom upoznavanja sa svakim novim momkom pričala da mu, znaš, ja imam jako visoke kriterijume. I onda bi pristala na, verujte mi, na nešto što pas s maslom ne bi pojeo, a priča, bukvalno, a priča sve vreme, dođe i kaže čoveku, znaš, ja imam visoke kriterijume. Vrlo bitna stvar, znači to je, ja nemam decu, ali ono što znam i što sam primetila kod ljudi koji su jako uspešni u vaspitavanju dece, a vaspitavanje dece, mislim da možda se primeni na vaspitavanje bilo koje osobe kako treba da se ponaša sa vama, jeste da reči nemaju nikakvu težinu, jer ljudi ne slušaju reči, već gledaju vaše ponašanje. Ukoliko sebe tretirate kao osobu čije vreme nije važno, koja nije važna, osobu koja može da proguta sve, da pređe preko svega, koja nema dovoljno jasno izdefinisane granice, ljudi će shvatiti da je to okej. Jer čim vi sami sebe tako tretirate, za Boga, zašto bi se oni trudili da vas tretiraju drugačije? I upravo je to ono gde dolazi do tog paradoksa, da neki ljudi koji su suštinski dobri, zapravo su dobri ne kao simbol dobrote. Reč biti dobar je jako zlopotrebljena, jer suštinski prava dobrota ne znači tumlitavost. Ljudi su jako često dobrim osobama proglase one koji su people pleaseri, koji udovoljavaju okolini, koji stalno se izmiču, stalno popuštaju, nikada se ne izbore za sebe. Oni kažu, znaš, on je previše dobar. Ne, to nema nikakve veze sa dobrotom. Vi možete biti savršeno dobra osoba i kada imate svoje jasne stavove, granice i tačno znate šta neko može da radi, šta neko ne može da radi. Tako da u tom smislu, ono što bih jako volela da svi vi zapamtite, jeste da se ono kako se kreira tuđe ponašanje prema vama dešava isključivo zahvaljujući vašem ponašanju prema sebi. I tu opet dolazimo do onog glavnog, a to je da kada hoćete da se nešto u vašoj okolini promeni, morate početi od sebe. Apsolutno je besmisleno i bespotrebno da vi idete od čoveka do čoveka i pričate mu, znaš, ti mene treba da tretiraš tako i tako, a onda sutra sami sebe ne tretirate tako kako tražite da budete tretirani. Tako da najbolji način da dobijete tuđe nepoštovanje jeste da pokažete. Ne kažete, ne izgovorite, nego pokažete svojim delima da ni sami ne poštujete sebe. I ukoliko vam se dešava da u ljubavnim odnosima, u poslovnim odnosima, u prijateljstvima ne znate da kažete ne, ne umete da iskomunicirate neverbalno to, te svoje standarde i kriterijume, sigurno je da se u tim odnosima ne osjećate dobro, a još je sigurnije, to smem da vam potvrdim, jeste da smatrate da je okolina kriva i da prosto živimo u takvom svetu gde ljudi ne znaju da cene kada je neko dobar, fin, pošten i tako dalje. Tako da, ukoliko imate ovaj problem, a znam da dosta vas ima jer mi često pišete, ajde da krenemo step by step kada vi sebe ne poštujete, kada vi sebe ne vrednujete, kada vi prelazite preko stvari za koje smatrate da ne bi trebalo, kada govorite da, a u sebi mislite ne, kada pristajete na stvari koje ne želite samo zato što drugi žele, kada povlađujete, popuštate, kada ne reagujete na bezobrazluk i tako dalje i zašto to radite. Ja sam recimo jako dugo mislila da sam u vezama, na početku veze, na neko ponašanje koje mi se ne sviđa cool ako ne odreagujem. U stvari je to sranje. Jako je važno da kada vam se nešto ne svidi, to vrlo jasno stavite do znanja i pokažete svojim ponašanjem da neke stvari nisu okej. Okay. Ja sam recimo imala situacije gde, eto recimo jedan momak s kim sam se pre nekog vremena viđala, koji je volio tako da prokomentariše nešto sa strane, da kada vidi neku devojku da komentar o njenom fizičkom izgledu, što ja u principu ne volim. Smatram da je to nepoštovanje mene. Daleko od toga da mislim da muškarac kad je u vezi ne treba da ima oči, i ja vidim i lepog muškarca i zgodnu devojku, ali smatram da je nepoštovanje to komentarisati pored partnera. I ja ranije, kada bi mi se desila takva situacija, bi to iskulirala, bi mislila da sam ja tako kao, zašto bi ja tako nešto davala značaj, zašto bi ja nekom to prebacivala, to nije cool. I mislila bi da sam cool kada to ćutim, ali shvatila sam da prelaskom preko takvih stvari, odnosno ćutkivanjem nekih stvari koje odaju nepoštovanje, vi zapravo toj osobi dajete
zeleno svetlo da to nastavi da radi i dalje. Kada sam ovoj osobi stavila do znanja vrlo jasno i svojim ponašanjem u smislu neviđanja, taj dan kad smo se dogovorili i negde izostanka komunikacije, hladnije komunikacije i tako dalje, stavila do znanja, nikada se to više nije ponovilo. Tako da, apsolutno mislim da ne treba ni da padate na te priče okoline kao ma daj, ti preteruješ, nemoj sada dramiš, to je bez veze. Ne, sve što vama smeta nije bez veze i treba to da stavite do znanja i ukoliko je osoba neko kome je stalo do vas i neko ko vas ceni, neće to više ponavljati ni na koji način. Tako da mislim da ta priča da ćete biti jadni, da nećete biti kao samouvereni, da nećete delovati kao da ste neka superiorna osoba ako pokažete da vam nešto smeta, da su to gluposti i to ljudi kojima ne odgovara da im nešto prebacite će vam najčešće reći da preterujete, da ste drama queen i ostalo, ali samo vi budite dosledni i sve što negde se kosi i prelazi vašu granicu prijatnosti i samopoštovanja i tekako isignalizirajte. Ali ne samo rečima, nego i ponašanjem. Jer, apsolutno, to vam podvlačim, ukoliko ne pokažete da vi cenite sebe, niko vas neće moliti da budete poštovani. Svima je lakše da vam prelaze sve granice, svima je lakše da idu dokle god mogu i to je u ljudskoj prirodi. Tako da zapamtite da kada se upoznajete s nekom osobom, što je više moguće zanemarite reči, kako svoje i tako te druge osobe i da se posvetite posmatranju dela. S jedne strane, pratite šta ta osoba radi, jer time što radi će vam reći kakav odnos ima prema vama, a s druge strane i vi pratite šta radite, kako toj osobi, ali tako i sebi. I kako reagujete na određene situacije, jer zapamtite, u početku svakog odnosa vi trenirate tu osobu i edukujete kako se sa vama ophodi. Tako da to je to. Pišite mi, ostavljajte mi komentare, baš me zanima kakva su vaša negde iskustva na ovu temu. Gde to uočavate da sebe ne cenite, da sebe stalno zakidate i šta smatrate da treba da promenite i vidjet ćete da će se momentalno i reakcija vaše okoline promeniti. Takođe, pišite mi predloge za nove teme, postavljajte pitanja, subscribeujte se na kanal da bi vam redovno stizala obaveštenja o svemu onom što snimamo. Naravno, podelite ovaj video svakome za koga smatrate da može da mu pomogne, a ja sam sigurna da je ovo nešto što svi bar jednom treba da odslušaju, čak i ako znaju da bi se podsjetili. Mi se vidimo već u narednom videu jako brzo, a ja vas do tada ljubim puno.